Gdje si bio? Gdje si bio kad je grmilo? Šta ima? Evo, kod tebe. Ništa. Gdje si to bogati? U Beogradu? U narod pita. Da. Vidim kako se spremila, ko da ide na trening. Ovaka sam išla tamo, snimala emisiju. Sport, trening. Ste imali fitness? Dobro jutro, Hrvatska. Tako da ovdje se ja pitam. Molim te, poštedi me. Svi ripostujemo, svi šerujemo, ljudi. Ja nisam bio pa 3 godine, ljudi. Znaš kako kad dođeš ovdje na TikTok, ovi odmah kaj nije ti ovo zadruga. Ljudi. Tako je i Suki rekao, tako je, recite mu. Jeste igrali skidač, jel? Ko je dobio? Nije on vidio, pitala sam ga baš kad smo se dogovorili za meč, da li je gledao, kaže nije vidio, pravi se lud. Nisam vidio, Boga mi, kunem ti se majko, nisam pratio. Uključit će se Suki poslije, malo prije me zvao. Zaspo sam sinoć, ba ja ne znam je li bilo, live sam tu nešto je bilo, minuta 10, nakon što sam legao odmah nisam ni uzeo mobitel, nisam ni scrollao. Boga mi nisam vidio, dobila ga, jel? Tapkamo, šerujemo ljudi svi zajedno. Šta ima nova fičko kod tebe? Pa nema ništa, evo trenutno te vodim. Ja. Hoćeš da ti stavim koju pjesmu, malo muzike i to malo da se... Hoće, aj pusti mi neku pjesmicu. Daj mi reći, ljudi, mi smo sad novi ovdje na TikToku, car je ovdje stalno, on ovdje inventa. Jesam, jesam. Jedno vrijeme, tako da nema vezi ako izgubimo. Nemojte se stresirati. Daj mi reći, evo samo da te pitam prije nego što te razbijemo, daj mi reći kako si, jesi dobro i jesi se adaptirala, kako se to kaže, aklimatizirala? Hvala. Nisam se još adaptirala, treba mi vremena. Nisi. Treba vremena. A daj mi reci, a šta je s mojim imenjakom i tobom? Kakva je situacija? Filipa, jesam ja došla ovdje na neko ispitivanje? A ne, moram malo, to je profesionalna deformacija. Ajde, ja počnem, sad kad ti završiš, ja ću tebe ispitat. S tvojim imenjakom pa ništa, ne znam, zaista ne znam gdje je dečko. Ne znaš? Ne. Šta ćeš? Nismo se čuli par dana. A lijepo, Boga mi. A sinoć si bila u narodu pita, jel? Asko, Sanči, Anneli, Queen. Ljubim vas. Yes. Baš lijepo. Gdje si ti bio sinoć? Internetusa. Znači, Little, da, ok, ti izgleda, ona sjedila iza mene u klupi na engleskom. Ljudi, prepisivala od mene, ljudi, šerujemo i tapkamo svi zajedno. Ajmo i za Sanči, za svih. Ako neko ima rukavicu, napišite me, molim. Za Idu, za svih, razvali smo ga, evo ga, poletio visoko, Filip kao Filip. Ispričaj nam nešto. Nisam, ali spremim se ja u roku 24 sata, to je za mene. Pa dobro je se psihički spremio. Ma nisam di psihički, se ne možeš nikad spremiti za tamo. Ti uči? Ne. Ja i ti se vješto zaobilazimo u reality. Naravno, pa to je najpametnije. A da. Ljudi puta 2, ljudi rukavicu nema niko, jel? Ulazi, znam, evo kažem Herti, kad rada ulaziš. Lorena, ima li neka djevojka da ti se sviđa, da se vidi da će ući? Nema, hvala Bogu. U elitu, pa kako znaš unaprijed? Pa, misliš vezano za reality, u reality? Da, ima li nekad da ulazi, da se vidi od svidla, pričaj nam malo o tome. Znam ko ulazi, znam da ulazi Anđela. Dobro, pa jes, ajde, sad ti ni saznao sa strane ko ulazi. Saznao sam par imena, ali ne znam 100% da li ulazi. A ništa, vidit ćeš, ostajem solo cijelu sezonu. A jes, čuj ti solo, pa ne možeš ti solo. A vidit ćemo. Pa naravno da ćemo vidjeti.
Sofija ulazi radi tebe, Filip. Koja Sofija? Ko je to? Radi šer, jedan rukavice. Ko ima ljudi Hercegovka i Fejkara? Ko će baciti prije? Čita budala piše ovdje da ti bivša ulazi, Dalila. Čuo sam da odjedanput Dalila nešto priča vezano za reality, a nije pričala o realitiju 3 godine, ali kao traži 1.000.000 eura da uđe. Šta je dobro, možda se sastanete ponovo tamo, šta? Ne bih hvala. Zašto? Ana Marija... Malo bacaš na nju. Jel ona na tebe kako se uzme u kodu? Pa ja sam starija, ja mislim. Onda ona na tebe. Skupit ćemo mi ljude ne uče Fejkara. To, brate moj, a odjedno nešto kao mi izašlo, tamo su mi poslali da je rekao 1.000.000, kao da uđe. Ne znam što je to. Što je? A nek sutra ugase TikTok, ljudi uviće svi džaba. Monika, Fejkara. Koliko ga nije bilo na TikToku? Ajde recite mi ovdje, pošto predaje priče. Nije mi bilo ovo do jučer, nije bilo malo više od 10 dana, ali ono, znaš kakav sam ja, budem 10 dana pa me nema mjesec, pa budem mjesec pa me nema dugo, stalno sam s prekidima. S raskidima. Acko, u pravu si. Alo, mir. Ko ti je to? Komarac. Komarac? Imaš i ti komarca? Pa jebi ga, mora nije ih imati. Ja ne znam šta meni uđu. I Fejkara, znači 2 rukavice ili na jednu. Čitaj, Filipe, šta da čitam? Ljudi, tapkamo, šerujemo, svi zajedno pobjeđujemo, Aneli, 5-1. Nina. Pa ne znam za koga je bio. Evo kažu ljudi da si ti navio za Staniju. Pa okej sam, dobar sam sa Stanijom. Draže bi mi bilo da si ti pobjedila zašto sam bolji s tobom. Iskreno. Ne kažem to sad što pričam s tobom, jeni joj. Boli mene će lepi mića. Draže bi mi bilo da si ti pobjedila zašto sam bolji s tobom. Evo kažu moji da si rekao to i prije. Ko je ovo što sam sad rekao? Da. Pa jesi, šta, pa kako neću više, pa s kim sam bolji, valjda ti je draže. Ali nije mi žao ni da je Stanila pobjedila, dobar sam sa njom i realno Kartagena, gdje se legendo? Realno, evo kaže, čekaj. Ne znam saznat što, ako saznam da je više bio za nju, blokirat ću ga naravno. Jel bi pao blok bez problema? Sanči lažu, znam ja, Bil pala blokada hladnokrvna? Naravno da bi pala. Ja njih gotivim oboje podjednako. Sad kad me pitali Suki ili Filip, ja ne znam šta bi rekla iskreno. Iako Suki ja znam mnogo više. Znači tako, a? Pa podjednaki ste mi, žao mi je. Ja sam mislio da si ti ja draži. U čemu si to zaključio? Onako. Jeste vi mislili ljudi da sam ja draži od Suki? Dobro, Suki, ja znam koliko znaš, 20 godina? 10, 15, 16, 18. Ajde, bježi. Još ljudi napisali, pošto je rekla da si je podjednako drag, ko drugi sad tek ide sikira. Koga više volite, Filipa ili Sukija? Ti si joj najdraži. Nisam ja, ljudi, vidite da ona Fičko, Suki, onaj. A Filip car mi je kao drug, drag. Si nasere, brate moj dobri. Fejkara ljubi, brat. Mi smo ja i Aneli stari drugovi, stara. Stari, ja. Stara ekipa. Tako je, 3 godine se sve bi dao. Za taj live bi sve dao, brate. Sve bi dao za taj live.